Natkina kuhinja Vlogmas. Dobro večer, dobrodošli u Vlogmas 1. Večeras spremamo potaž od bundeve da iskoristimo poznu jesen i plodove. Ovako, treba će nam otprilike, da kažem, 1/2 očišćene bundeve, 2 ljubičasta luka, 2 krompira, 4 čena belog luka, 2 paštrnaka, pola tikvice i ovde imamo, malo nam se sakrila, suva ljuta paprika u kojoj će se kuvati, plus maslinovo ulje, 3 lista lovora. Ovde imamo miks začina, vlašac, so, biber, vegeta, seme lana, začin za piletinu gde ima i belog luka i mirođije i svih suvih začina, bosiljak, ruzmarin, a ovaj deo nam je isključivo za dekoraciju tanjira, odnosno potaža, to je vlašac, suncokret i cornflakes. Sve je posno i sve se sprema vrlo lako i brzo i ovo je porcija otprilike za 3 puta po 2, znači 6 porcija. Sada imate neki orijentir. Voda u kojoj se kuva povrće, pola sata će da vri, ne stavljamo u nju ništa, začini dolaze kasnije kad se izmiksa, odnosno izblanduje, a u ovu vodu samo spustimo 3 lista lovora, čekamo da proključa i spuštamo iseckano povrće. Dok nam se kuva šarena rapsodija. Znači pola sata, 30 minuta i onda vadimo povrće i blendamo. Posle pola sata skuvano povrće stavljamo u blender. Ovo je količina koja može da stane sva, bar kod nas, u zavisnosti od toga koliki je blender, vidjet ćete u koliko puta blendate. Znači, stavljamo sve i kad stavimo sve, nalijemo malo vode da se izblenda. I samo da napomenem, blendanje sa suvom paprikom je opciono, tako da ako volite ljuto, slobodno stavite da se izblenda, dobije se savršen ukus. Mama, sam mi da staviš. Da nasipamo. Sad, zavisno od toga kakvu gustinu želite, toliko nalivate vode sačuvane, naravno, voda u kojoj se povrće kuvalo. Neko voli gušće, neko ređe. To sve zavisi. Ja ću otprilike pokazati kakvu mi gustinu. Znači, ajmo ovako polovinu. Promešamo. Ako želite gušće, manje vode, ako želite ređe, više. Evo, ja mislim da je ovo idealna gustina. Sad, šta radimo? Izručujemo one začine o kojima smo pričali. Malo nam je mokro. Nema veze. Neko je nešto stavio možda, očigledno. I sipamo otprilike, ja to radim, po ukusu maslinovog ulja. Zavisno od toga koliko volite. Sad, šta se radi? Ovo lijepo promešamo i stavimo samo da ključa, da pusti ključ neka 2-3 minuta. Probamo, ako treba soli još dodamo i onda serviramo tanjir.
Ovo je gotovo. Sipamo. Prvo što ćemo raditi, ono što još nismo rekli, naravno ćemo muskantnog oraha još. Neko zove muškantni, ali svejedno je. To Dunja kaže muškantni. Pa mama ima nekih ljudi što zovu muškantni. Dekoracija od gore suncokret. Cornflakes. Cornflakes. A možete, ako želite, i krutone. Domaće, kupovne, od volje. I to je to. I naš tanjir zadovoljstva je spreman. Tanjir zdravlja i miline. Nativno kuhinja do sljedećeg puta. Vlogmas jedan kraj. Vidimo se.